Dame i gospodo, evo nas na Ženskoj TV u novom izdanju emisije Ko o čemu i stvarno svim uzrastima i svim polovima preporučujem ovu temu jer sam uverena da ćete se u njoj prepoznati zato što ćemo pokušati da vam pomognemo da se oslobodite vezanosti. Da li je vezanost za roditelja, za partnera, za sobstveni bes, za sobstveni strah, za neka osjećanja, emocije, za neke ljude. Dakle, svi smo mi na neki način patološki vezani i želeli bismo da se osjećamo slobodno i da onog drugog ne vidimo recimo samo kao člana porodice, nego i kao biće za sebe. A u svemu tome da nije ljubavi, nekako izgleda kao da bi se lakše živelo. Zapravo svi čeznu za ljubavlju, a onda kad se ta ljubav desi, sve postaje komplikovano. Pa evo da krenem redom. Prvo da predstavim Vericu Sekulić-Opačić i Ljilju Ilić, koje rade metodu Phyllis Crystal. Ta metoda se nekada zvala metoda raskidanja vezanosti. Inače su Reiki učitelji i imaju centar koji pomaže ljudima da unaprede život. Devojke, dobrodošle. Hvala. Ja mislim da ćete barem meni da unapredite život, jer ja kad sam već ovo sve pročitala, već mi je bolje. A kad još pokažete ove simbole, koliko je to jednostavno. Znate, ljudi danas, čini mi se, vole, ne znam, Ivana, moja koleginica, Ivana Đorđević će se verovatno saglasiti. Ljudi nekako, znaš, rad na sebi je jedan veliki zadatak i svi misle da moraju da budu izuzetno mnogo obrazovani i pametni da bi radili na sebi. A ti si neka mnogo bitna žena. Neka mnogo bitna je jedan vrlo iritantan naslov, namerno napravljen ovako iz doba kolumne koje sam pisala. Neka mnogo bitna je inače priča i nema mnogo veze sa tim kakvu poruku šalje. U pitanju su konverzacije preko društvenih mreža i ta posebna sloboda koju imamo kada iza svoje tastature onako iz bezbedne udaljenosti pišemo o drugima koje ne poznajemo. I onda nekad morate da objasnite koliko ste bitni jer ako ste suviše pristupačni, ljudi misle da ste slabi. Tako je. Tako da je jedna vrlo ironična priča. Da, sviđa mi se taj naslov bitna. Zato što toliko ljudi toliko glumi da su nešto bitni. Pa da. A ja se u stvari pitam... Ovo mislim da ne bi uradio niko da stavi naslov, ime, prezime i neka mnogo bitna. Zato što, kažem, iritira u startu, ali poenta je... Ispada šta ova hoće? Šta se ova pravi pametno? Šta ova se ova loži? Da, ja se sad svrstavam u plejadu naših koleginica koje su sa televizije ponikle, iz medija uopšte, koje su napisale knjigu i u red, mogu slobodno da kažem, bez pretencioznosti, intelektualki koja nešto još hoće. Šta ova hoće? Šta ona piše? Kako je njene teme? Kao da je to sramota da se ide dalje u svom poslu. Da. Koji si ti fakultet studirala? Političke nauke. Jeste da radiš kao urednica na televiziji Grand. Ti si ipak jedna ozbiljna žena, novinarka. Pa neka mnogo bitna žena, definitivno. Neka mnogo bitna. Poenta kod zaposlenja jeste što kad tražite gdje ćete da radite, tražite uslove rada i tražite solventnu firmu. Gde možete da ispoljite svoju kreativnost. A kad pričamo o knjizi, to je negde logičan sled, jer ja sam mnogo duže neko ko se bavi pisanjem nego neko ko se bavi isključivo samo televizijom. Tako da meni televizija nešto lepršavo, lepo. Ti si stvari podvalila. Ti si gledalcima podvalila da si ti jedna plavuša sa dekolteom, ali o tome ćemo kasnije, o tim podvalama. Čista podvala. Da pitamo Ljiljanu Ilić, šta su to sve vezanosti? Pa ćemo posle da objasnimo i samu metodu, ali od kojih sve vezanosti ljudi danas najviše pate i od toga zapravo lično pate i oni i njihovo okruženje? Pa znate šta, vezanosti nastaju kada mi druge neke stvari u našem životu, kao što je možda status, moć, autoriteti, neki drugi, odnosi drugi, kada oni postaju bitniji od same suštine naše, znači od božanskog u nama. I onda mi svu nadu polažemo u to, bilo da je to karijera, bilo da je dete, bilo da je muž, bilo da je, ne znam, drugo nešto. Sve što volimo da stavimo veliko ono moje, moje, moje. To su vam te vezanosti. Zapravo, kad je Phyllis Crystal data ova metoda, to je bilo polovinom prošlog veka, prvo što je bilo, što je upalo u oči, da neki ljudi i danas, iako su odrasli, zapravo nisu postali autentični
prijetični u svojoj prirodi. Znači, nisu mogli živjeti onako svoju neku ličnu istinu zato što su preterano vezani najpre za roditelje. Jer u starijim civilizacijama postojali su rituali koji su pripremali mlade ljude, otprilike kad dođu do puberteta, za samostalan život. U starim drevnim civilizacijama... Kakvi su to bili rituali? Pa to su bili rituali koji su im pokazali da od sada prestanu da se oslanjaju toliko na svoje roditelje, već da mogu, znate se, ranije i ženili, udavali, zasnivali porodice. Davali su im stari članovi te zajednice znanja i savete kako će od sada odvojiti se od roditelja i početi samostalno da žive. Ali davali su im i odobrenje. Naravno. Imam utisak da današnji roditelji ne puštaju svoju decu da odrastu. Hvala, to ste divno rekli. Bravo. Zato što se bojimo da pustimo. To je ta vezanost. Želja da... Zapravo i roditelj može biti vezan za decu. Naravno, i tekako. Često mi te lance vezanosti, oni nastaju, stvaramo iz ljubavi i želje da zaštitimo nekog, da pomognemo, da kao podržimo, ali zapravo za toliko osujećujemo to mlado biće, usporavamo proces njegovog razvoja da stane na svoje noge, da živi svoj život nekako na svoj način. Tako je. Verice, možda biste vi još mogli da dopunite, imate puno iskustva i u praksi. Evo, pošto smo sa Ivanom pokrenuli tu priču partnerskih odnosa i tih naših muškaraca, a sve mi je žena, ipak je ovo ženska TV, uvek kažem, evo, ovaj je mamin sin. Pa, ajte malo nešto o toj vezanosti muške dece za roditelje i vezanosti možda majki. Imam utisak da su tu majke više krive nego sinovi. Možda grešim. Pa ja prva asocijacija na vaše pitanje je da mi živimo u sredini. Naša kulturološka sredina je takva da se deca jako dugo drže uz roditelje. Sad za to postoji neki ekonomski razlozi, ali postoji i psihološki i nekako ne dopuštamo deci da postanu odrasli, prezaštićujemo ih. Razmišljala sam dalje to zato što stvarno imamo jako tešku istoriju i nekako se to... naša potreba za prezaštićivanjem iz toga razvila, ali to svakako nije dobro. Da, počeva od toga da previše oblačimo decu, da im ne bude hladno. Dok u Engleskoj idu goli i bosi, čim je dobro, drugačije je klima. Mislim, drugačije je klima, otporniji su. Nije toliko drugačija. Oni čak i usred zime nose do kolenice, devojčice, ništa im ne fali. Ama čim izađe sunce, svi nose kratke rukave. Nema veze što je 5 stepeni. Jeste. Tako da sad da optužimo majke ne bi bilo fair. Nisu samo majke. Nisu samo majke. Evo, krive. Znate koliko muškaraca i dan danas nosi potkošulju? Ali ima tu još jedna stvar. Odraslih muškaraca. Da. Ali ima tu još sad jedna kao, stvar. A naši snimatelji te... sad kao u fazonu kao da li mi se vidi potkošulju? Jedina muška publika koju imamo, to su ovi momci iza kamere. Pa do, taman. I u režiji. Pozdrav za njih. Svi koji imate potkošulju, okej, danas je hladno. Da. Hoću da kažem da su se i uloge u porodici dosta izmešale. Mi živimo u nekom... Nije nam jasno baš kako da se ponašamo na određenim mestima gde se nalazimo. Tako da nekako i muškarci... Nije im jasno kada postanu supružnici šta sa ta njihova uloga zaista zahteva. Posebno što mi živimo u jednoj patrijarhalnoj sredini pa se tu sad mešaju stvari iz prošlosti i neka naša potreba za promjenom je često vrlo haotična. I muškarci su dosta u našoj sredini izgubili svoju klasičnu ulogu, a da im nova baš nije potpuno jasna. Ivana, kakvi su savremeni muškarci koje ti opisuješ? Ovdje imamo dosta citata interesantnih. Dosta citata, nadovezala bi se na ovo što ste vi govorili sada. Muškarci se stvarno ne snalaze u tome kada se ožene i kada uđu u nekakvu vezu, zato što su dojuče stvarno bili prezaštićeni. Sada to se pominje u konkretno jednoj priči, ali ono što meni jako smeta, ovdje nekako nikad nije trenutak da neko odraste. I vas da smo patrijarhalni. Pa ozbiljno. Znači, ajde da proba neko da živi sam. Žena nekako i ode da studira iz manjeg mesta pa se osamostali, pa dođe, devojka. Nekako ona mora da rizikuje. Ona mora da rizikuje kad dobije dete sutra da li će se snaći. A muškarac ne mora, on se prosto nije snašao. On će mami da odnese ako treba nešto
da mu pomogu u životu i u tom bračnom životu ako treba nešto da opere, mama će umjesto njega. Mislim, ne pričamo o sudovima niti o tim nekim stvarima, nego prosto sve što ne mora, on neće da radi. A žene nekako kao da previše daju, pa im je posle đavo kriv. Da, da, eto recimo moja drugarica kad se porodila, pa sad kao kritikuje muža da joj pomogne, on kaže pa... E, ali znaš zašto se to dešava? Doveo sam ti, kaže, mamu moju da ti pomogne. Da, ali to nije pomoć. A ona mu kaže, pa dobro, ta mama je došla da tebi pomogne umjesto tebe da radi. Dešava se jedna neobična stvar kad, to što si rekla, zašto muškarci neće da pomažu. Neće da pomažu zato što oni ne osjećaju to dete još uvek kao svoje. I što bi sad, ja kad sam čula, postoje muškarci koji su detetu promenili pampers tek kad je dete imalo godinu dana, ja sam smatrala da taj čovjek ili za ludnicu ili za ps. Prosto da toliko neko bude egoističan i da se toliko time hvali, meni je to prosto neverovatno. Prosto to nije moja šoljica čaja. Ali mislim da te muškarce od prvog dana treba uposliti. Kada stigne to dete u kuću, ne mame, ne pomoć, nego odmah da vidimo šta smo rodili. Pa ko izdrži duže? Pa jedno 7 dana kad se padne na nos, onda se jako ceni i ta žena. Pa jeste kad se ne spava i kad se prosto vidi da... Dete plače non-stop i non-stop je gladno i non-stop ne znamo šta mu je. Samo kad muškarac shvati da nije žena kriva što je tako. Da, imamo i ta podeljena mišljenja. Osvrnula bi se na tvoje pitanje. Nisam zapravo odgovorila, samo sam se nadovezala. Kakve su današnji muškarci? Jako razmaženi i misle da nekako treba sve njima da se doprinese, da se oni osete bitni. A mi tu negde gubimo malo kompas jer hoćemo da im dozvolimo da budu vitezovi, a opet ne možemo da pristanemo na bilo šta. Jer žena danas i tekako zna šta joj treba i koliko joj čega treba i može sebi to sve da kupi. I kako sad vi vitezu da objasnite da ne treba s vama da se zabavlja jer cipele, tašnicu, piće, večeru, vožnju do kuća možete i sami da platite. Tako, ali oni zato izaberu mlade dame kojima mogu jednom tašnicom i tako nečim da kupe ljubav. Jeste, onda ih jako bude sramota u društvu. Kad te žene krenu da pričaju. Bude ih jako sramota. Ili biraju taj, kako da kažem, svaki muškarac voli damu, a dama ne može da bude neko ko očekuje da mu čitavog života neko drugi rešava probleme i neko ko nema nikakvog životnog iskustva. Tu sam stvarno jako oštra i mislim da kada izaberete lakšu opciju u životu, u jednom trenutku vas zaista bude sramota. Neka. E sad, da se vratimo ovom unapređenju života i višoj svesti i tim nekim stvarima za koje uopšte nismo svesni da se nalaze u nama, a upravo ova metoda kojom se vas dve bavite nam u tome pomaže. Zašto smo još sve vezani za strahove, za... Ne samo za roditelje ili za svoju decu. Za ljutnju, za bijesnu, stare obrasce, mišljenja, ponašanja. Za ponos, to je isto jedan veliki problem. Istina, istina. Kako to definišete i može li se to prevazići? Pa može, ali nekako bilo bi prirodno kad se krene u taj proces oslobađanja da radimo onako kao što nas je Vilus podučila. Najpre da se oslobodimo od uticaja roditelja, znači da se prekinu sputavajuće veze sa roditeljima da bi nekako stali na to mesto da smo odrasli. Nakon toga možemo raditi i ta suptilnije neke vezanosti za ljutnju, strah, jer mi često... Ono što je bilo dobro kod roditelja, to kopiramo, pa opet nismo autentični. A opet ono što nije bilo dobro, često radimo suprotno. Zapravo, da bi to opet znači da smo pod kontrolom. Ali što znači kad smo se oslobodili vezanosti od roditelja? Kako se onda osjećamo? Čega smo se oslobodili? Zavisnosti od njihovog mišljenja ili šta? I ostalom i tog. I načina gledanja na sve bitne stvari u našem životu. Na komunikaciju, na hranu, na telesnost, na politiku, na način odgajanja dece. Znači, mi tek tada možemo da kažemo da smo autentični, da možemo raditi stvari na naš način i da se pri tom dobro osjećamo. Da. Da znamo da su naši roditelji radili najbolje što su mogli, shodno vremena, uslovima, kakvi su tada bili, pogledajte kako se spolja sve brzo menja. Pa ne možemo ponavljati isto to što kako je, jer je drugo vreme, drugi su uslovi, drugi izazovi, drugi zahtevi pred nama. Ne znam, moja majka ili ne znam, vaše možda nisu ni radile, nas su odgajali. Mi danas moramo da radimo i vi ste sad rekli toliki je spektar obaveza, a imam osjećaj da se vreme skratilo i zapravo je ponekad baš... Ali ja imam utisak, izvinite što vas prekidam, da u našoj kulturi koja je prilično osuđujuća je to još i veći problem odvojiti se od mišljenja roditelja, zato što mnogi roditelji, naročito očevi koji su vezani za svoj ponos i za svoju tradicionalnost, osuđuju svoju decu, naročito sinove, ukoliko misle drugačije, ponašaju se drugačije, pa čak i ako su, da kažem, emotivniji, mekši nego što bi se to pre 50-60 godina očekivalo.
Pa ja mislim da su muškarci najviše vezani za svoj strah u tom kontekstu, jer mi se bojimo promjena i držimo se nekih stvari. Nama je teško s roditeljima jer se oni drže nekih obrazaca svojih i mi onda upadamo u te obrasce, ponašamo se mehanički, ne promišljamo šta nama stvarno odgovara. A mislim da nas onda starija generacija pritiska svojim strahovima. Da. Nikome nije lako da, da pusti svoje dete, da uđe u neki iskorak koji nikakve veze više nema s nama. Znate kako je u onoj pesmi rečeno da naša deca nisu naša deca. Oni idu korak ispred nas i ne možemo mi da budemo njima merilo u svemu što oni rade. Tako je. I to je jako teško za muškarce zato što vi ste rekli i pomenuli nekog viteza. Ova metoda se bavi unutrašnjim... Vite za koju? Vite za koju, da. Unutrašnjim nekim potencijalima koje mi iznutra imamo. Promjene se događaju iznutra. I mi imamo neke arhetipske snage u sebi koje imaju potrebu da se realizuju u našem životu. Ja mislim da svaki muškarac ima potrebu da bude negde heroj, neki vitez. Naravno, nikomu to ne osporava, ali danas je to malo postalo jako teško. Da, pitanje je gde sad onda se tu... Šta on sad da radi? On je heroj u kafani da plati račun i da pije. Da, suzio se prosto prostor delovanja gde on može da iskaže svoju muževnost. A to u stvari nema veze. Ja znam jako dominantne žene koje će pristati da budu mazne i koje će biti ako naiđu na pravog muškarca. Ali vidite, sad tu otvara hiljadu mi je pitanja sad u glavi. Između ostalog i ta dinamika porodice u kojoj danas se ljudi jako mnogo razvode. Jer čim naiđu na neke probleme, uglavnom se razilaze. Dok je, zavisi na kakve probleme. Jer recimo u porodici mora da postoji neki princip služenja. Da onaj ko se odlučio za porodicu, on toj porodici mora da služi. Muškarac na muški način, žena na ženski. I mi se nekako imamo veliki ego, zaboravljamo da je zajednički život služenje. I onda se jako lako sukobimo i pošto imamo mogućnosti da stojimo na svojim nogama, vrlo se lako razvodimo onda. Da. Nekako ne izdržavamo tu fazu u kojoj treba da nađemo neku svoju pozitivnu ulogu u služenju. Zato što je sreća precenjena i nekako se to dosadna. Sve... Dosadna. Sreća je dosadna u stvari. Pa nekako tuđa sreća svim... i svoja. Nekako ne, kratko svi traje. Misle, ne, ali svi misle da mora se bude srećan svaki dan. Jeste. Ne, egoistična je. Vrti se oko nekih zadovoljavanja, nekih ličnih potreba. Ne postoji tu više neki zajednički faktor. Dobro, više je mogućnosti danas da se bude srećan. I svako teži da to stanje proširi što više. I onda svako komu ugrožava, ulazimo u vazdušni prostor i taj neko se buni. Mislim, prosto otpornost materijala je drugačija. Pa da, zato nije neka vrsta pohlepe. Ovo što kažete, svaki dan mora da mi... Pa jeste, ali takvo je vreme. Ovo je vreme hedonizma i konzumerizma koje je možda kod nas stiglo kasnije, koje u Americi, dakle, dolazi Phyllis Crystal i njena metoda bilo na snazi još ranije u kapitalizmu. Ona je iz Engleske dolazi. Ona je iz Engleske, ali živjela u Americi, bila je udata. Najveći deo vremena. Pa to. Znači, znam da je ona u stvari iz američkog principa razmišljanja kreirala svoju metodu. I sad, pre nego što kažemo nešto i o njenom izuzetno interesantnom i bogatom životu, ona je sa 98 godina došla ovde. Ajde prvo to da ispričamo, pa ću onda da vas pitamo ono moći da se kaže ne. Jer pitanje je u kom momentu, čak i u braku, i ako kažeš ne, to ne znači da treba da se razvedeš, nego treba da se promene određena ponašanja. Ili ako je jedan previše služio, to je okej da se drugi osjeća loše. Da onda moraju oboje malo više da služe. I ona vezanost mi je interesantna za karijeru. Zašto se sada, rekli ste, na muški i na ženski način? Ja ću to sve posle da zaboravim. Ivana, zapamti. Znači, mi se vežemo za naše biografije i onda pobegnemo zaista od tog osnovnog principa da sam ja majka, a da si ti otac, ili da sam ja supruga, a da si ti suprug, i tako dalje. I onda je nečija biografija mnogo bitna, a obično je muška biografija bitna jer on obično doprinosi više finansijski. Dakle, da kažemo malo mi o toj divnoj dami koja je sa 98 godina došla ovde u Srbiju, doletela iz Engleske, održala predavanje. Da, ja bih rekla, ta priča sa dolaskom metode, tad se zvala raskidanje vezanosti u Srbiju, je zapravo počela
ja mislim, 1994. godine. Tada su Filisini učenici iz Nemačke došli i održali su jedan seminar dvodnevni na kom je prisustvalo pa vjerojatno 50-60 ljudi. Zamislite kad je to bilo. Ja sam bila jedan od 94. I nakon toga mi smo toliko bili oduševljeni da jedna gospođa u Srbiji prevela i besplatno je prevela njenu knjigu, prvu koja je bila objavljena, Raskidanje vezanosti, ona je štampana i puno ljudi je eto tako imalo dobrobiti ugrađujući u svoj lični život. Ali nismo nešto grupno radili. Verujte, ja, ako me verujete, od tada sam čeznula da nekako upoznam Filis, da dođe ona i mi smo dva puta pokušali, ta grupa ljudi, da organizujemo njen dolazak. Znate kako seminari se zakazuju nekoliko meseci unapred. I prvi seminar je bio zakazan, opet su neke sankcije, nešto je bilo, Srbije je tad bila. Da, nije mogla da se dolazi. I ona je bukvalno žena odlučila da dođe, međutim iz nekog razloga nije bilo rečeno da je treba viza. I ona je vraćena sa granice zato što nije imala vizu. Drugi put smo pokušali da organizujemo seminar i to je bilo opet ono nesrećno doba onog bombardovanja i Filis je tad bila još građanin Amerike i ona kad je došla na granicu, oni su je savjetovali da vratili su je. I zamislite vi da je ona veliku nas lekciju naučila na odustajanju. Onda smo mi, pošto poznajemo prijatelje i ljude koji praktikuju metodu u zemljama bivše Jugoslavije, Filis je dolazila u Hrvatsku i Sloveniju, mi smo preko njih pokušali da dođemo u dodir sa Filis i pozvali je. Verica, ja i još jedna drugarica i ona je došla. Znači, 2012. godine prvi put, jer zna da je pokušala dva put, nije uspela. I dao nam predivnu lekciju o tome da ne ostavljamo stvari nezavršene, da učinimo sve da ih realizujemo. Znači, sa 98 godina održala je prvi fantastičan seminar i upravo na tom seminaru je od nas tražila da radimo sa grupama ljudi. I mi smo nekako stiljivo počele, Verica i ja, i onda se to proširilo, pa smo je pozvali ponovo da dođe. Ona je došla 2014. Tada je imala punih 100 godina. I jako je zanimljivo da je taj seminar održan u ih hotelu, predivnom hotelu u Novom Beogradu. Znači, žena je došla sa 100 godina, tako da žela bi to da podvučem našim osobama koje smatraju za sebe da su stare već sa 65 i sa 70 i vezuju se za svoju starost i slabost. Moramo i o tome da malo pričamo. Hajde da pokažemo malo te simbole. Kad se kaže da se oslobodimo vezanosti, hajmo malo sad to pragmatično, pa da još malo ukažemo svima nama koji nismo ni svesni zašto smo se sve vezali. I čemu sve što nam ne odgovara nismo u stanju da kažemo ne. To je zanimljivo naglasiti da ova metoda je neobična po tome što radi sa našom intuicijom i što radi sa podsvešću, odnosno možemo reći i nadsvešću, zato što se uključuje i taj pozitivan princip. Htjela bih samo da vas podsjetim, kad je Freud otkrio da mi imamo podsvest, on je to dosta negativno bio definisao. Da, kao da je to izvor svega lošeg. Da, ali to je bilo u redu u to vreme. Sećamo se kad je on to uradio. To je bilo kraj 19. i početak 20. veka u građanskoj Evropi je zaista bila šokantna ideja da mi imamo problema sa seksom i da imamo podsvest koju baš ne volimo da gledamo. I mislim, hoću da kažem da je to što je on uradio bilo zaista revolucionarno i za ocenjenje. Međutim, posle Jung, koji je bio njegov najbolji učenik, pa je proširio to njegovo znanje i na kraju su se vrlo razišli u svojim stavovima, uveo pojam i nadsvesti, odnosno smatrao je da podsvest nije samo negativna, nego da je i pozitivna i da mi iz tog dela koji nije svestan možemo vući jako puno snaga koje su mnogo veće od nas, a koje su podržavajuće. On je taj deo svesti nazvao kolektivno nesvesno. Ovo sam rekla zato što i u Filis metodi postoje simboli preko kojih mi dolazimo u kontakt sa sadržajima koji su nam inače izvan svesti. Da, znači iz tog kolektivnog nesvesnog. Da, ako hoćete da se oslobodite vezanosti za roditelje, za neke obrasce, nije dovoljno da vi i ja samo o tome pričamo. Da. Zato što mi intelektualno onda to obrađujemo i nalazimo se u okviru uslovljavanja koje smo dobili kao deca. Ali to uslovljavanje nije bilo samo intelektualno, nego i emotivno i na svim mogućim planovima. I da bismo došli do takvih sadržaja, da bismo ih stvarno promenili, mi moramo duboko da uđemo u našu podsvest. Da, evo. To se radi pomoću simbola.
Simbol je kao neka vrsta transformatora energije koji nam pomaže da dođemo do tih sadržaja kojih inače nismo dovoljno svesni. I Filis je napravila čitav spektar simbola preko kojih se rade različite aspekti njenog rada. Da. Ovaj simbol se koristi baš za proces raskidanja. I proizašao iz osnovnog simbola, krug sa tačkom u sredini je simbol naše ličnosti. Kogod se bavio nekim istočnjačkim metodama, prepoznaće da je to forma mandale u stvari. I da to je, kako da kažem, svi ovi simboli su kolektivni. Filis ih je napravila tako da budu beskreno jednostavni. Poneki put čovjek kad vidi koliko su jednostavni, misli da je kao dečiji crtež. Međutim, suština tog simbola, ta forma koja tu postoji, prisutna u svim kulturama u našem svetu, znači da pripada u neko arhetipsko nasljeđe koje mi je. Znači, ovo je naša ličnost i ova tačka u sredini je središte naše ličnosti. Kada radimo raskidanje, mi zamišljamo, koristimo tehniku vizualizacije, zamišljamo da sedimo u središtu svoje ličnosti. To je mjesto gdje možemo da dođemo u kontakt sa višim energijama, znači sa onim što je Jung definisao kao sopstvo, kao samoregulišuću i centar naše ličnosti koji je mnogo širi od ovoga što mi doživljamo. To nije isto što i superego, jel? Ne, nije isto. Superego je Freud definisao kao nešto što dobijamo od roditelja. Aha. Znači, ovaj pojam sopstva daleko prevazilazi roditelja. On pripada nekoj vrsti kolektivnog, nesvesnog, koji pripada svim ljudima. Dobro. I tako mi sebe tu zamislimo i vratimo se samom sebi, sopstvenoj suštini, jel? Da. Već samo to da vizualizujemo sebe kako sedimo u središtu nam već daje otklon od sredine i možemo lakše da sagledavamo sebe, da se distanciramo. U ovaj krug ne bi trebalo ništa da ulazi. Koliko god da imamo dece, ljubavnika, ljudi koji nas mrze ili nas kontrolišu, sve to držimo napolju. A mi smo ovdje u središtu svog bića. To je jako divno osjećanje. Što bi Čorba rekao, imam svoj mali svet i oko njega kineski zid. Pa nije kineski zid, ovdje postoji komunikacija, nije previše zatvoreno, ali je divna taj osjećaj slobode kad smo u središtu svoje ličnosti, kad shvatamo da sve u našoj ličnosti služi nama, da postoji zbog nas. I kad pravimo raskidanje, isti takav krug napravimo za tu drugu osobu i tu sad postoji postupak kako se energije kreću po ta dva kruga, ali eto, dobili smo osmicu. Da. I sam proces raskidanja onda ide, to je postupak koji ima vrlo definisane korake, da se ta dva kruga razdvoje. Dobro, evo sad da ne dužimo oko svega toga, ali koliko dana treba, to svako sam praktikuje, je li tako? A, može, ali dobro, može i sam, ali bolje bi bilo u grupi. U grupi je grupa velika podrška i dobijemo korake kako to uraditi, a onda posle sve te vežbe možete ugraditi u vaš život, koristiti na poslu, koristiti u porodici, koristiti, jer u ovom vremenu mnogi ljudi ulaze u prostor drugih ljudi, kontrolišu, nameću svoje mišljenje. Da. Svi tu ti simboli zapravo vrlo jednostavni delotvorni alati zaštite, jel tu cilindar zaštite. Znači, to kako se oslobodite onih koji hoće da nas kontrolišu. Naravno, i kako se oslobodimo sobstvene potrebe da kontrolišemo drugu. Bravo, to ste divno rekli. Jer i mi često, ne znajući, kontrolišemo često one koje volimo. Ali to ne volimo. Znači samo gde si, što radiš, jel? Ili... Pa, treba da radiš. Ne tako, to je pogrešno. Samo ovako, samo ja bolje znam ti od tebe. Ti grešiš, da. Ja sam stari, ja sam majka. Da, ili kad ja ti objašnjavaju da si ti u svojim ljubavnim odnosima ili u svom vaspitanju deteta, da ti to grešiš, da to tako ne treba. Bravo, bravo. A ti u stvari polaziš iz ličnog uverenja i drugo, nije svako isti. Neki ljudi su beskrupulozni, neki su bezosećajni. Različito reagujemo na različite situacije. Znači, ako sam senzitivna osoba, ja imam pravo i na svoj put, je li tako, i na svoje greške. Problem svakog od nas je što ne dajemo sebi pravo ni da pogrešimo, je li tako? Prestrogi smo prema sebi. I ne slušamo svoju intuiciju. Znači, ova metoda radi preko intuicije, preko nekih drugih delova ličnosti. Mi iznutra svi imamo taj unutrašnji glas i dobijamo poruke, ali stvarno nas niko nije učio da slušamo sebe. Da. I mi to jednostavno ignorišemo. Tek možda oko 50. naučimo, da te možda neki i ranije. Da. Ali ja nekako, kad se oslobodiš viška, jer problem je, i evo, sa Sai Babom je bila Filis Kristal, prijateljica. Da, on je učitelj duhovni koji je... I zanimljivo je da je on rekao, ako ste vi svesno biće,
ne možete se toliko davati samo drugima, jer u tom slučaju zanemarujete sebe. I onda ti kad se oslobodiš malo te dužnosti, kao što ste vi rekli, obično žene ne zaboravljaju da imaju dužnost prema porodici i prema deci. To je veliko. Žene ne zaboravljaju, muškarci najčešće svesno zaborave, da ne moraju da služe toliko, jer uvek će neko da preuzme odgovornost. I onda kad se rasteretiš malo, tek tad možeš da dođeš do spoznaje, čekaj da saslušam to svoje unutrašnje ja. Snežana, jako je bitna ova metoda i taj lični krug. Jako je bitan da osjetimo svoj prostor i psihički i u svakom drugom smislu i da imamo jasne granice s drugim ljudima. Iz tog mesta jasno možemo znati šta želimo, šta ne želimo i nekako doneti neke odluke koje s nama rezonuju. Bez potrebe da povredimo i da kontrolišemo. To je danas potrebno svima nama. Pritom to nije bežanje u meditaciju ili u izolaciju. Vi ste svesni, pa vi ovde možete da ga sada osvestite. Upravo se o tome radi, da to nije nikakav eskapizam od stvarnosti. Kad smo kod kontrole, zanimljivo je da i u tvojoj knjizi u priči stručni nadzor. Sinonim, da. S jedne strane, kao mi se svi žene žalimo kako su muškarci ti koji kao nisu savesni ili ne znam, kontrolišu svoje žene i ljubomorišu, a onda kad vidimo ženu koja drži muškarca na kratkom lancu, mi onda svi se upremo kao... To se zove stručni nadzor. Vidi našta kao to liči, ona njega tako drži. Ona njega drži tako, ne može da mrdne od nje i ostale stvari. Ja sam se trudila da kroz duhovitu prizmu prikažem neke odnose prosto, pa tako imamo šta je beogradski pobednik kada izađete sa nekim koji je toliko glup da ne želite više nikada da ga vidite. To važi u oba pravca i sa ženama i sa muškarcima, znači pričamo bez obzira. Prosto je stanovište tako, kako se neko osjeća posle izlaska gde se uopšte nije proveo lepo. Zašto kao beogradski pobednik? Pa pobeda, apsolutna pobeda. Znači neko ko gleda u budućnost potpuno nesvestan. Da, izdominirao je, nesvestan šta se oko njega dešava. Znači kao spomenik koji gleda negde. Znači potpuno nesvestan gde se nalazi. Onda imamo tu neka različita, kad sam rekla, poređenja sintagme. Ja mislim da će se ljudi jako zabaviti čitajući ovu knjigu, će raspoznati neke situacije. A mislim da je jako važno da sve što možemo kroz prizmu humora da provedemo i da sebi negde objasnimo da nam vraća energiju. Shvatamo da se nije desilo samo nama, da možda bude jako smešno i da za možda 15 godina više neće biti ni bitno. Da, zanimljivo mi je isto tako rad na sebi. Mislim, sve što mi možemo da uradimo, to je da promenimo sebe. A svi se ubiše i zato se i razvode i zato se raskidaju i zato imaju nesloge u porodici, jer se upiru da menjaju onog drugog. Od toga nema ništa. Šta se dešava? To je valjda neka istina koju smo svi sada već naučili danas. Samo je pitanje da počnemo i praktikujemo. Šta se dešava sa drugima? Okej, mi odlučimo da imamo svoje principe, da slušamo svoje više ja, da prestanemo nekoga da kontrolišemo, ali kako se to odražava na druge? I da li je neophodno da i taj drugi, na primjer, ako su bračni partneri, učestvuju u tome? Pa kad radimo s intuicijom, onda drugi čuju tu poruku. Sve što uradimo na sebi, druga osoba reaguje. Govorimo o bliskim osobama s kojima smo povezani. Osete problem. Oni čak ne moraju ni da znaju da smo mi bilo šta radili, ali to što smo mi promenili naše energetsko stanje je njima poruka. I fenomenalni su nam rezultati što se toga tiče. Sve što uradite na sebi, automatski utičete na ceo porodični sistem. Mogu li starije... Sad ću da vam kažem, ako dozvolite. Imali smo slučaj da nam dođu roditelji da rade raskidanje veze sa decom s kojima su u našim odnosima ljutni, ocelili su, ne znam, stotine kilometara ili dete da je jako povređeno iz nekog nasilja, bilo koje vrste porodice, prosto ne želi da komunicira s roditeljem. Kad jedan od njih uradi prekidanje sputavajućih veza, verujte, događalo se da posle par meseci druga osoba se javi zato što verovatno ta napetost u unutrašnjem odnosu se nekako rastvori, razgradi i zna da je sad bezbedno. I baš sam ja imala iskustvo rada sa klijentima i onda klijentkinja, ne znam, koja je s mamom, jela takav loš odnos. I ona me zove, kaže, Ljiljana, ne mogu da verujem, hoće da me vidi, sad mi kaže da me voli. Pa otkud ona zna, kako to? Pa ja kažem, šta vi želite? Pa ja želim, naravno. Ona žena plače od sreće, kaže, ne mogu da verujem da sam doživjela da meni moja mama sa mnom lepo razgovara, pa to nije radila ni kad sam mala bila. Vidite kako, znači osjetila, percipirala se, promjena dogodila. Da, sad zanimljivo mi je ovaj, pošto ima naša zemlja, zemlja starog, stanovništva ima dosta osoba koje su stare životne dobi. E sad, kako oni sami sebi, u ovoj zemlji je vrlo teško biti stari jer imaš slabe materijalne mogućnosti. Imamo priču i o tome. Zdravlje popušta. A mnogi stariji ljudi
se možda negde i podsvesno osjećaju slabije, čak i ako to nisu. Kako da raskinu tu vezanost sa sobstvenom slabošću? A posle, Ivana, da nam kažeš i svoju priču, izvini. Prvo čega treba da se oslobodimo je osjećaj nemoći. Nema nikakvog razloga da se osjećamo nemoćno. Postoje civilizacije u kojima stari ljudi imaju ključno mesto u tim društvima, zato što su onda najmudriji, prošli su puno. Znači, mi nekako propuštamo kao društvo da... Taj potencijal... Da li smo mi društvo koje čeka tu penziju da ode i da ne radi ništa, a da u nekim jačim društvima, kad kažem jačim finansijski i uopšte u svakom drugom pogledu, se nekako neguju ljudi i osmišljavaju aktivnosti i ljudi kreću da putuju tek kada podignu ono čuveno životno osiguranje. To je isto obrazac. To je obrazac. Ja sam star i ne treba sad da budem živ. Ja sam sad u penziji i tako čekam, sedim ispred kuće, čekam smrt. Čekam da se razbolim. Pa da, otprilike. A ako nisam bolestan, onda sam obrazac. Onda nešto nije u redu. Ja bih rekla da se to događa tada kada smo mi sebe poistovetili, da sam ja samo mama, samo otac, ne znam, samo radnik sa profesijom, kad se to završilo, moje postojanje, kao sad nema više smisla, to se završio. Znači, to je to opet kad smo se poistovetili. E, to je opet vezanost, kako ste malo prekli. Ova tehnika je krajnje, Snežana, dostupna, jednostavna. Znači, to su vežbe koje svako može kući raditi ili možda i neki drugi način imaju da počne da se bavi sa nekim hobijem, da pronađe druga interesovana, da shvata da njegov život, ako je te uloge neke završio, deca otišla svojim putem, mnoge bake i deke i odgaju unuke, pa onda odjednom unuci veliki, pa šta ću sad ja, osjećaju se nekako nepotrebno. Znači, mislim da je... Kako da se odvežu od tog osjećaja da su teret? Draga, jedna je velika istina. Ja bih rekla da mi možemo, da ljudi samo kad budu spremni za promjenu mogu da se menjaju. Znači, da ta, ja bih rekla, neugoda, telesna, mentalna, emocionalna, bude toliko velika da poželim da uradim nešto, da tražim izlaz, način. I kad tražimo, mi ćemo uvek naći. Čućemo... Evo, ajte da pokažemo još neki simbol. Pa evo, baš dobro se uklapa u ovoj... Jer to je jednostavno, može i neobrazovana osoba da praktikuje. Prvo, znači, ne morate da poznajete Jungovo delo, niti da ste ikada čuli za Sigmunda Freuda. U ovoj metodi postoje par tehnika koje su podržavajuće tehnike. Ne samo da pravimo raskidanje od onoga što nam ne prija, nego da naučimo i da podržimo sami sebe u nekom našem daljem razvoju. I ovo je, recimo, za starije ljude fenomenalan simbol. Samo malo još ispravite. Znači, ovo je lično kosmičko drvo, simbol jastva, na koje se naslonimo i ono služi da bismo se povezali s kosmičkim roditeljima. I to je vežba u kojoj dobijemo jako puno unutrašnje snage. Jer potencijal tih naših arhetipskih snaga u nama je ogroman i mi stvarno ne znamo to da koristimo. Znači, kad ovde naučimo sami sebe da podržimo, toliku količinu energije dobijamo, kroz koju kreće i kreativnost. Kreativnost je duhovna energija. Kreću vaši potencijali. Shvatite ko ste vi. Ako vam je telo ostarilo, to ne znači da ste i vi iznutra stari. Znači, jako je važno da naučimo da sebe... To je povezivanje sa takozvanom kosmičkom energijom, u stvari. I šta je to, u stvari, više stanje svesti? Ili kako smo to nazvali? Viša svest. Šta je viša svest? Viša svest, da. To je nešto što svako ima. I što postoji negde, u stvari, da kažemo tako, u vasioni. Zapravo, religije su to nazvale Bogom. A današnje deca se pitaju kakav Bog, pa u stvari svi znamo da je negde kosmos nastao i da je negde nastala i zemlja, i čovek, i biljke, i nema veze ko ih je stvorio, ali da neka viša svest i neke kvantna polja i neki protoni i elektroni, da to sve postoji i da je to sve dokazano i da SMS putuje i da telepatija takođe, kad si o nekome misli, on ti se javi. Da. Ja bih probala da odgovorim. Ja mislim da su ljudi od postanka sveta, od kad postoje, da je jedno od pitanja bilo i da su dobili uvide i spoznaje raznorazne, da u svakom čoveku postoji neka moć koja prevazilazi pojedinačnu moć pojedinca i da postoji mesto u nama gde se kriju odgovori zašto se događa. Koliko puta sve molitve, sve ljudi pitaju zašto kad se dogodi nešto teško. Pitamo se. Znate zašto se pitamo? Pitamo se, ja bih rekla, što negde u dnu duše znamo da postoji odgovor, ali
problem je često kako se povezati, kako doći na to mesto, kako se konektovati s tim mestom u nama gde su odgovori. I ova metoda je došla kao odgovor, jedan od odgovora jednostavnih ljudima kako se povezati na jednostavan način sa višom svešću koju je Filiz definisala kao večni, mudri, božanski deo nas koji je urođen svakom čoveku. Znači, bez obzira gde živi, koje religiji, veri pripada, koliko godina ima, neimovinsko stanje. Znači, apsolutno to je nešto što je prisutno u svakom ljudskom biću. I Filiz je definisala da postoje tri zapravo aspekta uma. Jedan je ovaj svesni um s kojim mi sad razgovaramo, da imamo podsvesni, to znamo da je on, da su tu pohranjeno sve što smo ikada doživeli od kad smo se rodili, čak možda i od fetalnog perioda, to već znamo da je dokazano. I da jedan postoji naš aspekt, taj viši um, da kažem, ili um koji je vezan za našu dušu, zapravo koji je taj božanski aspekt koji nas prati iz života u život. Da. I ovo je način jednostavno... Evo da pokažete onu sliku gde se ljudi povezuju. Majsko drvo, da. I pokazana je, da, i ovde je način kako se možemo povezati i pojedinačno u svojoj kući i u grupi sa tom višom svešću. I mi kad se povežemo s tom višom svešću, ona je naš unutrašnji učitelj, iscelitelj, znači i mi kroz tu povezanost možemo dobiti puno odgovora, puno saznanja, puno vođstva, isceljenja i to je samo to, samo to da uradite ništa više, to je vrlo lekovito. Da. Samo da kažem, ovo isto deluje kod dečji crtež, ali Filiz je namerno to pojednostavila. Ova ovde kugla od svetlosti je viša svest. I ona je namerno pravila simbole koji neće uslovljavati nikoga, ni hrišćanstvom, ni hinduizmom, ni islamom. Znači, ni ateizmom. To je potpuno neutralan simbol u koji vi ubacujete svoje lične slike i sadržaje. Da. Jedna vrlo šaljiva kolumna tiče se ljubavi u trećem dobu i kako kada se bilo ko od aktera napravi ljubomornim, sve se nekako okrene u korist. Prosto ti neki univerzalni zakoni u ljubavi izgleda šljakaju bez obzira u kojoj se fazi života nađemo. Ali htela sam da se nadovežem i na ovu priču i na, naravno, temu knjige, da za bilo koji uspeh u životu, ljubavi, poslu, prvo je neophodna zdrava pamet i psihička stabilnost. A psihička stabilnost ne toliko zvanično kako to nauke objašnjavaju, nego ono što su vas učili u kući, šta se ne radi, šta se radi, šta je poželjno, koliko dobar biti u tome što prosto prezentujete i onda možete da očekujete rezultate. Ali to isto treba preispitati, možda to nije tačno. Možda su očekivanja prevelika. A prosto svi znamo šta je dobro, šta nije dobro. Na to se, ali neki svesno idu protiv toga. Ali šta sa... Pa dobro, to što rade, takve rezultate i postižu. Prosto ja mislim da na duže staze u svim sferama života uspevaju isključivo dobri ljudi. Pa ili ovi što su loši, oni na kraju sami sebe pojedu od toga. To je privid. Ja mislim da uspeh loših ljudi prividi. To stalno pričam i toga se držim i definitivno kada se neka vrata otvaraju u životu, to je zbog toga što ste nekad nekim svojim delima negde zavredili da sve ide i teče kako treba. Ljiljo, približili smo se kraju. Molim vas samo da kažete to vezivanje za bolest. Mnogi imaju to i mlađi i stariji. Pa znate zašto? Zašto se vezuju i kako se razvežu? Pa, nažalost, nekim ljudima i bolest služi. Zato što te kad su bolesni dobiju pažnju od drugih, onda ne moraju mnogo toga, od njih se manje očekuje. A druga stvar, bolest nas kontroliše, uslovljava. Naprimjer, povredimo nogu. Neko povredi nogu i nekad čak moramo imati i neki štapić ako imamo, ne znam, gips i to. Znači, mi smo, hoću da kažem, ono nas kontroliše, mi smo se prilagodili. Znači, mi se svaki put prilagodimo, ako imate dijabetes, vi nešto ne smete. Znači, bolest nas kontroliše u smislu što traži da prilagodimo sve da bi nam lakše bilo. Da. Ova metoda isto tako može na dobar način da pomogne da se to uslovljavanje, znači oslobodimo se i od ljudi koji nas kontrolišu i od stvari koje nemaju oblik, kao što su besna, bes, ljutnja, strahovi, prepreke vezane za obilje, razne neke stvari, da. Bolesti, zavisnosti, tako, ratne traume. Spisak je beskrajan. Uticaj naših roditelja, uticaj kolektivne svesti, uticaj bilo čega što se dogodilo u našem životu, što i dan danas vlada nama i sprečava nas da živimo svoj pun potencijal. Da. U svakom slučaju, evo, došli smo do kraja, dopadaju mi se ovaj izrazi kao što je kako unaprediti život i kvalitet života. Dopada mi se taj izraz viša svest. Dopada mi se taj izraz raskidanje zavisnosti. Ne misli se samo na ovaj bolesti zavisnosti. Mnogo su nam onako prisutnije u životima svih nas neke druge. Ove nevidljive zavisnosti. Nevidljive, koje nam smetaju da budemo srećni. Ivana, zvaću te ja opet pa ćemo malo više da pričamo i da citiramo ovu tvoju knjigu, neka mnogo bitna. Ja se nadam da ćeš je pročitati, da će ti biti zanimljivo, da će te uveseliti i da će prosto ono što je bila poenta za sve moje čitavce, uključujući naravno i tebe,
da skloni tu senku fatalnosti sa svega što se u životu dešava, u ljubavi konkretno, jer uvek može bolje ponovo i možda sa više uspeha. Može i u starijem dobu, ali o tome imaju o tome priča, smeješ se, veruj mi, znači da. Biće ti onako sve vreme jedan osmeh. Moram da kažem da knjiga može da se nađe putem mog sajta ivanimepriče.com i naravno u svim knjižarama. Divno. Hvala devojkama iz Karuna Reiki centra. To su bile Verica Sekulić-Opačić i Ljilja Ilić. I hvala ovaj mojoj koleginici Ivani Đorđević. Gledali ste još jednu emisiju Ko o čemu. Hvala što gledate Žensku TV i vidimo se s nekom drugom interesantnom temom. Prijetno.